Ja sam Konstantin Babić, diplomirani pravnik. Diplomirao sam ove godine u avgustu na Pravnom fakultetu Univerziteta u Beogradu i na Savindo ove godine sam proglašen za najboljeg studenta generacije. Takođe sam i dobitnik fondacije profesora Mirka Vasiljevića za najboljeg studenta u generaciji. Još sam upisom u gimnaziju se opredelio negde za društvene nauke. To je bilo nešto što me više zanimalo. To su bili pre svega jezici, posebno istorija. I u srednjoj školi sam upisao društveno-jezički smer u Trećoj beogradskoj gimnaziji. Taj put sam dalje i nastavio kroz školovanje tako što sam išao na razna takmičenja, pretežno iz ruskog jezika, iz srpskog i iz istorije, što mi je posebno značilo za prijemni ispit, jer sam imao republičko takmičenje koje onda oslobađalo tog dela prijemnog, to je zaista, da kažem, bilo veliko olakšanje. Pravni fakultet sam odabrao zato što je to negdje bio, da kažem, logičan tok tih nekih mojih interesovanja. Moram da priznam i da sam se malo u jednom trenutku dvoumio između političkih nauka. Negde sam bio u to vreme koje je većina mojih vršnjaka oduševljena ovim smerom međunarodni odnos i to je onako svima zvučalo primamljivo. Ali sam onda i kroz priču sa ostalima i sa nekim starijim ljudima iz prava i iz struke shvatio da ako budem želeo da se bavim nekom diplomatijom i međunarodnim odnosima, da je to sve moguće i posle završenog pravnog fakulteta. Jer u ostalom i na pravnom fakultetu postoji smer međunarodnog prava i dalje usavršavanje. Ja se na kraju ipak odlučio za pravni, ako su se posle negde, da kažem, ne moja interesovanja promenila, sam shvatio da bih ipak želao da se bavim nečim drugim, da je to diplomatija bilo možda ovako na prvu loptu onako dosta primamljivo, ali da zapravo to nije neki poziv koji bih ja izabrao. Na mene je veliki utisak tokom studija ostavio najpre možda izbor smera. Kod nas na fakultetu to nisu možda pravi smerovi kao na drugim fakultetima, to su stvari naučno-nastavne grupe na kojima imamo određen broj predmeta koji se razlikuju od ovih opšte obaveznih koje svi studenti pohađaju. Ja sam se odlučio za poslovno-pravnu nastavnu grupu, to je smer koji mi kolokvijalno zovemo privredni, odnosno ekonomski, i on sadrži razne neke zanimljive predmete koji su, da kažem, privredno-pravno usmereni, kao što su recimo pravo osiguranja, pravo konkurencije, za prosto studente koji bih jednog dana želeli da se bave tim nekim privrednim pravom, to danas rade kod nas ove veće kancelarije, to je rad u velikim firmama, obično su to javno, odnosno otvorena akcionarska društva, velike međunarodne korporacije i slično. Također smo imali jedan projekat gde smo pokušali da napravimo statut poljoprivredne komore, nešto što bi bilo uporedivo recimo privrednoj komori koja već postoji. To je bilo jako zanimljivo da smo gledali uporedna rešenja pa smo imali određene delove ko će šta da pripremi. Ja sam pisao, da kažem, taj jedan deo statuta i moram da kažem, to je bilo nekako prvo nešto praktičnije stvarno, da nije ono standardno učenje knjiga, posebno ljudi obično imaju stereotipe da je pravni dosta suvoparan, da imamo ogromne knjige, da mi tu samo sedimo i učimo stvari na pamet, a zapravo nije tako. Ja dok se nešto ne razume, prosto ne može ni da se upamti, posebno zbog veličine materije. I da kažem, to prvo iskustvo na toj, to je bila kao studijska grupa iz ekonomskog prava, to je bilo stvarno super, da kažem, iz ugla prakse. Na takmičenje i simulacije suđenja sam se prijavio sa timom nas trojica, dvojica drugara iz generacije, Lukas Čekić i Ljubiša Vulić, u trećoj godini studija. Mentori su nam bili profesor Tanasije Marinković i asistent Đorđe Marković. Prijavili smo se preko mentora. Takmičenje se sastojalo iz dva dela. Prvi deo je bio pisani, gde smo trebali da pripremimo jednu tužbu. U isto vreme smo dobili i tužbu od drugog tima gde smo trebali da pripremimo odgovor na tužbu, što je jako zanimljivo, pošto smo, da kažem, u kratkom vremenskom intervalu trebali da budemo u dve pozicije. Ono što su nam bili argumenti, trebali smo od istih tih da se branimo. U sledećem slučaju, pošto smo dobro prošli, da kažem, u tom pisanom delu, kvalifikovali smo se u taj drugi deo usmeni, koji je zapravo bilo jedno pravo ročište parnično, gde su bile prave sudije profesionalci i to, da kažem, i poznatije sudije iz Ustavnog suda, Vrhovnog kasacionog i Upravnog suda. Tamo smo takođe imali dva ročišta. Jednom smo predstavljali tužioca, u drugom tuženom. To je bilo, da kažem, kao pravi jedan parnični postupak, što je nama bilo jako zanimljivo. Mi smo u tom trenutku učili krivično procesno pravo, jer je to bio prvi semestar treće godine, a građansko procesno je tek u četvrtom semestru, odnosno u četvrtoj godini u drugom semestru. Znači, imali smo mi još dosta dotle i to nam je, prosto nismo znali ni kako treba da izgleda tužba, koji su elementi. Sećam se, bilo je najzanimljivije kad smo ušli u sudnicu, ko gde treba da sedne, to smo se isto pripremali, ko sedi sa koje strane u odnosu na sud.
kad ko priča, uzima reč, koji su nam argumenti, kako to izgleda. Sve je to bilo super iskustvo i novo i tu smo se plasirali u najbolja četiri tima, to je da kažem bilo neko polufinale, a najbolja dva su otišla u to veliko finale. Mi nažalost nismo, bili smo da kažem u ta četiri najbolje. Svakako potvrda rada i truda je bila i pohvalnica dekana koja se dodeljuje svake godine za Savindav studentima koji su ostvarili odličan uspeh u prethodnoj godini, odnosno prosečnu ocenu preko 9. Ja sam imao priliku da budem dobitnik te pohvalnice sve četiri godine i to je nešto, da kažem, je samo potvrda, to je jedan lepi čin proslave za Svetog Savu, postoji jedan program, tu je i, da kažem, i koncert, hor, tada se proglašavaju najbolji studenti, dobijaju različite nagrade fondacije za učešće na raznim konkursima, pisanje radova, proglašava se student generacije i naravno diplomirani studenti osnovnih i master studija. Posle toga mi mlađi smo uvek prelazili gore u jedan manji amfiteatar i onda je dolazio taj manji zvaničan deo gde smo mi dobijali te pohvalnice. To je naravno bilo lepo i kažem negde podsticaj da se i u sledećoj godini opet očuva taj prosek kako bi se opet našli na toj svetosavskoj priredbi. Pored toga bih istakao i nagradu koju sam dobio od organizacije Ujedinjenih nacija Srbije za jedan esej koji sam pisao za njihov konkurs. Ja sam dobio treće mesto za učešće na tom konkursu. Takođe sam dobio nagradu Fondacije profesora Mirka Vasiljevića. Fondacija profesora Vasiljevića već 10 godina nagrađuje najbolje studente, odnosno studenta generacije, kao i najbolje studente koji su izabrani na konkursu za studentske radove. Takođe, fondacija, da kažem, stipendira i nagrađuje studente sa socijalnim potrebama koji redovno ispunjavaju sve svoje obaveze. Moram da kažem da je to zaista jedan lep čin i samo još jedna velika potvrda da se vredan rad i trud uvek, naravno, opravde i nagrade i zaista veliki podsticaj za mene za dalje usavršavanje i obrazovanje. Najlepšim sećanjima su mi naravno ostale i takmičenje iz ruskog jezika. To su republička takmičenja školske i to je NISO olimpijada znanja, na osnovu kojih sam imao priliku da posetim i Moskvu više puta. Takođe sam učestvovao i na mnogim nekim konferencijama i konkursima gde su se pisali razni radovi, naročito odnosima Srbije i Rusije, našoj bliskoj povezanosti, kulturi, jezicima, prosto narodima, veri, gde sam opet, da kažem, bio nagrađivan pa dobijao priliku da te svoje radove i prezentujem u Moskvi. Još od 6. godine se bavim plivanjem. Od 4. razreda osnovne škole, odnosno sa 10 godina, sam počeo profesionalno takmičarski da se bavim plivanjem. To je negde krenuo sam na plivanje rekreativno iz nekih rehabilitacionih razloga, pošto sam imao prelom ruke, pa su preporučili plivanje. Onda se meni to posle svidelo, bilo mi je zanimljivo. Da kažem, taj jedan trener na rekreativnom plivanju je prepoznao, da kažem, negde taj talent. Iako u plivanju nema puno talenta i preporučio mi ako želim da pređem u klub. Ja sam otišao na prvi trening. Jako se umorio, ali se još više iznenadio i oduševio. Onda sam počeo takmičarski da plivam, odnosno da se takmičim. I to sve do negde kraja srednje škole. To je bilo zaista jedno divno iskustvo. Ja sam prosto odrastao sa ljudima kojima sam trenirao. Mi smo imali pripreme dva puta godišnje pred republičko prvenstvo koje se održava leti i zimi. Imali smo dva treninga dnevno, obično. Zato sam negde na kraju, da kažem, malo smanjio. Prešao na rekreativno, ali već ono, približavao se fakultet, trebalo se ispremati za upis i već 4. godina, negde kraj, trebalo se opredeliti, pa sam, da kažem, već, tu su se već ljudi malo rasuli, ko je ostao u tome, on se i danas profesionalno bavi, obično negde, nažalost, u inostranstvu zbog boljih uslova. Ja sam ostao rekreativno u tome i posle prestanka profesionalnog bavljanja ostao u matičnom klubu kao instruktor za, da kažem, za klince, ova početna obuka u malom bazenu. Da smo napravili nekako zatvoreni sistem da pravimo plivače takmičare iz malog bazena, oni koji nam dođu sa 3-4 godine, da ih mi tu obučimo, ja i jedna drugarica isto koja je bila stariji plivač. Kadete, onda su oni prelazili u veliki bazen u ove početne grupe, pa sve do, da kažem, takmičara na raznim državnima i naravno i regionalnim i međunarodnim mitinzima. Što se tiče daljeg usavršavanja, moram da pomenem da sam upisao master studije na matičnom pravnom fakultetu i to poslovno-pravne oblasti, odnosno pod modul pravo privrednih društava. Što se nekog profesionalnog, da kažem, puta tiče, planiram da se bavim advokaturom. Već sam imao nekog iskustva i dodira sa advokaturom, što kroz neke prakse u toku studija.
Neka oblast koja me zanima je privredno pravo, tu su takođe i privredni sporovi, pravo privrednih društva, cela ta, da kažem, negde grana poslovnog prava, što je negde i bilo ono čime sam se i bavio tokom studija, posebno izborom smera i takođe izborom ovih izbornih predmeta koji se biraju u trećoj i četvrtoj godini. Mlađim kolegama svakako savjetujem da dosta vremena posvete organizaciji vremena, jer mislim da pored svega obimnog gradiva i težine gradiva je moguće sve da se postigne. Najbitnija je u stvari ta organizacija vremena, jer ne treba puno ni odricanja ako se čovjek dobro organizuje, čak i možda negdje i bolje kada se ima više obaveza, barem ja znam na mom primjeru, što više obaveza onda je manje slobodnog vremena pa se to manje vreme bolje organizuje. Posebno još ako neko trenira nešto sa strane ili ima neke aktivnosti van fakulteta, to su naravno i ove razne prakse, dodatne van nastavne aktivnosti koje, da kažem, i organizuje negde fakultet, ali nema veze sa ovim standardnim pripremanjem ispita, predavanja, vežbe i ostalo. I mislim da najbolje, ja sam umeo recimo u ispitnom roku da to sve stavim negde na papir, da odredim u kalendaru koliko dana ima do kog ispita, koliko bi trebalo strana da se pređe i ostalo, ali mislim da je najbolje da se organizuje na vreme, da se vreme dobro rasporedi i da se radi redovno. Možda to bude minimalno, neka to bude jedna strana u knjizi ili u skripti, nije ni bitno, ali da se ne ostavlja sve za kraj, ali ako se radi kampanjski, prosto čovjek se u nekom trenutku izgubi i onda je nezgodno da se to sve postigne.